Dobar dan. Bio je čet, majka ga porodila se, bila tu. Otišla jednog večera, rekla je, idem ja da ubacim kredit. Otišla, nije se vratila. On je vraćao drugi put. Preko svarcelo pobe, bilo par dana, potišla i treći put otišla, više nije ni došla. 4,5 meseca ga ostavila. Koliko on imao? 4,5 meseca. Kad je ga ona ostavila, posle smo mi prihvatili njegov otac. I mi smo već radio, čuvali, radio i tu sve s nas. Mada, on je toliko, da ti kažem, bio je na poslu. Od 4,5 meseca mi imamo gore kuću, tako da smo ga ja i ona čuvali. Stala pojata tamo. Dota spravi, znači, ja i to tamo dok stalo. Dok sam živa će ga čuvam, a da ga dam drugim neću sigurno. Šta se desilo sa sinom vašim? No, ništa pošao. Radio vodovod. Uveče smo večerali tu. U 7:20 pošao motora za na posao. Otišao. Ja sam dolazila policija u 20:01 preko noć, 15:01. Rekli mi da je li ima sina Nikolu. Rekao imam, da je. Otišao na posao, u treću radi u vodovod, dole na sistem, kaže imao saobraćajku, pođite sa nama, obučite se i pođe da se spremi, oni došli, kaže zvali ne telefonom da nide sadno sutra u 7:30, od 7 do 7:30 da bude tu su. I ja sam pošao i brat mi ova kuća ispred mene, od srice zove me desi, bar to rekao, idem za paraći niđa ima udes. Temo kaže da ići idemo zajedno, da je oba spitnu glavu šta je. Otinem dao mi saučešće, vršio tupciju. Ja sam u Bukuvoz jednog drugara, Milošević Dena i kupao i u Bukuvoz, vidio sam kako polomeni, šta je to, nemo kad legal da spao mene. Sve ja tako im se vraća nazad. S nama dvojica spava, neće se dvoje. Sa vama spava, jel da? Da. Ima moj drugar, rekao, krevet jedan novu cijatku. Ima i ono, neće ono, neće s nas. Neće sam da spava. Neće sam da spava, malene. Ne, sad smo za ovo, za namještaj smo dosta i to to. Da, da. Završili da. A koji si razred? Prvi. A kako ti je u školi? Dobro. Ili imaš drugare? Mhm. Ko ti je najbolji drug? A i on kaže, tega idem u školu. Jesu dobri u školi prema tebi? Jel ti nedostaje tata? Da. A mama? Ne. Je li ima nešto od igrača kada bi voleo da imaš? Imam igraske. Evo sam jedno tata odigrala. Imam vas. Evo tamo na sto. Nije, evo vamo. Imam jednu knjižu. Vasu sam vas. Mirko Lavko. Idi vidi šta su ti doneli. Zdravo mi u kuse. Ti vidi za novu godinu. Evo ti pa ti vidi. Ti za novu godinu, Mirko. Mirko, idi. Ovo ti pa ti vidi za novu godinu. Jo, se sad. Ti ti je Evo i ovdje napisala. Bravo. A šta voliš najviše od predmeta? Jel se sviđa matematika, srpski? Matematika. Matematika? Da. Dobro. A kako ti se zove najbolji drug? Nisi mi rekao. Lazer. Te vodu nemate? Pa ne baš bez struju, ne baš da ima vodu. Pa kako se snalazi? Pa imam pumpu ručnu, na ručnu pumpu. Pa mi smo se uključili tako što u našoj navijačkoj grupi Partizana iz Paraćina imamo dosta drugara ovde iz ovog sela Raševice. I oni momci su mene pozvali da ja dođem ovde da vidimo da vidim čisto Mirka i da čujem te slučaje, jer ja nisam ni čuo uopšte te slučaje, nisam bio proteklih dana, bukvalno mjesec dana nisam bio u Paraćinu, imao sam operaciju, moja beba imala operaciju u Tiršu, onda sam bio u Beogradu. I onda sam došao ovde, eto vidio sam u čemu se radi, vidio sam situaciju, vidio sam njega. Iskreno ja sam isto izgubio, mene isto, kad sam bio mali ostavio me otac, majku sam isto izgubio isto kao maloletnik i vrlo dobro znam kako se on osjeća i skapljava cijela situacija i da je sad neki prelomni trenutak za njegovu životu, kako će da krene i kojim će putem da ide. Znači, bukvalno njemu je bila neophodna pomoć, pogotovo. Prvenstveno je bila struja problem, znači, jednostavno, mi smo pokušali, prvo je bilo priča oko 100.000, međutim, sutra smo videli da je to 200.000,
i da to već malo će biti teže da mi sami da skupimo. Onda smo tu uključili drugare, levo, desno. Setili smo se da kontaktiramo neke javne ličnosti u Beogradu koje žive javan život i koje imaju tu leto, recimo, kako se to već kaže, dosta pratilaca na Facebooku, na internetu, i onda smo to kontaktirali njih, oni su kontaktirali također neke sportiste i to je jednostavno odjeknulo, bukvalno za jedan dan, dva dana to je odjeknulo, krenuli su i novinari da mi zovu s raznih portala. Tako da ja mislim da će to do ponedeljka sigurno da bude skupljen novac za struju, verovatno i više, utorak na ponedeljak, utorak. I samim tim oni će rešiti i vodu, što je važno. Oni će da rešiti i struju i vodu, što je najbitnije, a ulazi bi tu Deda Mraz. No, ja sam ga u Paraćinu. Ma nije u Paraćinu, Deda Mraz bi tu blizu živio, ovde nije, on iz Paraćina slagala. Čekaj, ga vidiš tu za novu godinu kad ti budu ušli u 12 sati, šta onda će sada će bude, onda... A moraš da poželiš nešto da imaš, da bi ti donao. Ako mu pričaš ništa, ovako ko meni... Šta bi volio da imaš, kaži ga? To nisu sa, to ne znam. Šta si radio s tatom kad je on bio tu? Da mu pokazivao da piše. Domaći.